Danas je dan Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Pozdravljamo pre svih naše drage kolege penzionere koji su svake godine na ovaj dan sa nama. Pozdravljamo sve umetnike, saradnike, pozdravljamo sve prijatelje koji pomažu rad pozorišta i naravno pozdravljamo našu dragu i našu vernu publiku. Nadamo se skorom susretu. Dobar dan, dragi gledalci. Pozdravljam vas. Bez vas nema pozorišta. Danas je dan mog teatra i vašeg Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Vreme je proleća, a vreme i pandemije virusa korone, kad je bolje biti izolovan nego uzemljen, kao što je rekao neko duhovit. Čestitam svima koji omogućavaju da radi naše pozorište na najbolji način u kojoj sam već 60 godina. U Bostonu sam upoznala jednog čoveka koji je 14 dete u majke, on je znao da sam ja glumica i rekao mi je, znate, kad sam odveo moga sina prvi put u pozorište i onda je on video da na kraju predstave ljudi tapšu. I on je kazao, tata, pa ovo je kao u crkvi, ljudi prinose ruke kao na molitvu. Pa jest, pozorište jeste na neki hram, pa nije važno. Hram može da bude evo, kao u ovom prostoru, koliko je jednom glumcu potrebno, 1 kvadratni metar je potrebno glumcu, kao što je rekla Marija Crnogori. U svakom hramu postoji kao neki žrtvenik kome glumci prinose darove, odnosno svoje najintimnije emocije i istinu prinose darove bogovima uz porođajne muke, kao što je znala da kaže velika glumica Rahela Ferrari. A ja evo aplaudiram, da, mi ovih dana aplaudiramo zdravstvenim radnicima, pozdravljamo ih što čine tolike žrtve i prinose o nama. Mislim da treba pozdravljati i tolike druge službe koje nam pomažu da preživimo koliko toliko na normalan način ovaj tsunami. A evo, s druge strane, jedna dobra za kućnu upotrebu vežba, tapšanja. Ako voli da pliva, može i ovako, ovo je jako dobra vežba. A evo ja tapšem svim budućim predstavama koje ćemo odigrati i svemu onome što će ponovo početi da živi kad prođe ova nevolja. U oluji i buri, kraj nedaća svih, uz teške gubitke i uz tugu kletu, biti nasmejan, veseo, prost i tih, najveća je umetnost na svetu. Poručio nam je veliki ruski pesnik Jesenjin. Pozdravlja vas Branka Petrić. Sganarellov monolog iz Molijerove drame Don Juan, 3. čin. Mora se priznati da se u ljudskim glavama naslaže mnogo koje kakvih budalaština. I najčešće je najmanje mudar baš onaj ko je najviše učio. Eto ja, gospodine, hvala Bogu, nisam učio koliko i vi. I nema toga ko bi se mogao pohvaliti da me ikada ičemu naučio. Ali, i sa o malo svoje pameti, zdravoga razuma, ja mnogo što vidim jasnije nego sve knjige. I razumem vrlo dobro da cijel ovaj vidljivi svet nije mogao niknuti tek tako sam od sebe, preko noći, kao pečurka. Htio bih da vas zapitam ko je stvorio ovo drveće,
ovo stenje, ovu zemlju i ovo nebo nad nama. Ili se možda sve to stvorilo samo od sebe. Eto, na primjer, baš i vi sami. Zar ste vi postali tek tako, sami od sebe? I zar nije bilo potrebno da vaša majka zatrudni sa vašim ocem da biste se vi stvorili? I zar je mogućno gledati izmišljaje od kojih je složena ljudska mašinerija, a ne diviti se tome kako su divno uklopljeni jedan u drugi? Svi ti nervi, kosti, vene i arterije, ta pluća, srce, džigerice i svi drugi sastojci koji su onde. I ma šta vi rekli, u čoveku postoji nešto divno što ne mogu objasniti ni svi mudraci sveta. Zar nije divljenja dostojno to što ja, evo, stojim ovde i što ja imam nešto u glavi koja misli o stotinama različitih stvari u jednom istom trenutku i sa mojim telom radi sve što hoće. Ljubomir Simović, Žaba u stomaku. Nisam ja bio lud da poverujem da je to što mi nude pečena ševa, ali nisam mislio ni da će biti žaba. Bilo šta bilo, meni se to što nude nije jelo. Nije mi se jelo, ali sam pojeo. Pojeo sam jer sam računao da će biti gore ako se taj dar odbije, nego ako se primi. Da će biti bolje i bezbolnije ako se zažmuri i ako se to proguta, pa makar bilo i žaba. To je sve što mogu da ti kažem. Ali ne očekuj da ću ti kazati kako mi je kad ostanem sam u mraku sa tom žabom u stomaku. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Ne brini, ne postoje granice, postoje usputne stanice. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Noću, kad gledaš nebo, ne brini. Noću, kad gledaš nebo, i ti meni namigni. I ne brini, ne postoje granice, postoje usputne stanice. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Ima me u vodi, u sutonu i zori. Ako ti jave, umro sam, ne brini. Noću kad gledaš nebo, namigni ti meni namigni. Ima me u vodi, u sutonu i zori. Ako ti jave, umro sam, ne brini. Noću kad gledaš nebo, namigni ti meni namigni.
ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Ne brini, ne postoje granice, postoje usputne stanice. Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag. Ima me u vodi, u sutonu i zori. Ako ti jave, umro sam, ne primi noću kad gledaš nebo. Namigni ti meni namigni. Ima me u vodi, u sutonu i zori. Ako ti jave, umro sam, ne primi noću kad gledaš nebo. Namigni ti meni namigni. Počinjemo da se bavimo umetnošću osjećajući da nešto s nama nije u redu. Očigledno razlikujemo se od drugih, a to nas muči. Stranci smo među svojima još od malih nogu. Kljucaju nas u glavu profesori u školi, rasejani smo, grde nas roditelji. Zašto ne izaberemo neko unosnije zanimanje? Ostavljaju nas devojke, ostavljaju nas momci. Nespretni smo, zbunjeni, stidljivi. Ne primaju nas vršnjaci, kažu loši smo sportisti, bledi, unezvereni. Sumnjivi smo vlastima, izbegavamo masovne svečanosti, povučeni smo i mnogo čitamo. A činimo sve da se umilimo, da budemo kao i ostali, da se oslobodimo sopstvene usamljenosti. Tražimo neke slične ptice, ali njih nema u našoj prosečnoj građanskoj sredini. Ipak osjećamo da negde postoji neka divna, pametna stvorenja koja će jedne večeri sleteti u naš mali pakao i izbaviti nas bede i poniženja. Srećan vam svima dan pozorišta, a grljenje i ljubljenje ovim povodom tek do godine. Izvinite, tako je vreme što mogu. Mrzim Otela. Ljudi misle da je on u postelji mojoj svršio posao moj, ne znam da li je to istina, ali i zbog takve sumnje postupaću kao da je zbilja. A on o meni misli dobro. I tim će bolje moći da uspe kod njega moj smeh. Kasio je čovek lep. Čekaj, ja bih mogu da uzmem i Kasijev čin i tako da ovenčam svoju volju dvostrukim lupeštvom. Ali kako? Kako? Kroz neko vreme napunit ću uši Otelu da je Kasio mnogo blizak sa njegovom ženom. Dopadljiv je, uglađen, sumnjiv. Stvoren da žene načini nevernima. Otelo je čestit i otvoren i smatra čestitim one koji se takvim prave. Lako ga je vući za nos, ko magarca. Svršeno. Začeto.
Neka noć i had porode ovo čudovište sad. Moje ime je Nikola Đuričko i srećan rođendan pozorištu Jugoslavenskom dramskom i danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Ljubomir Simović, ispovest o zmiji. Toga leta na Jelovoj gori, samo što nisam nagazio na zmiju. Nestala mi je pred nogom kao munja. Ali se sutradan opet pojavila. I od tad me je pratila svaki dan. Ili bi iz koprive sevnuo njen jezik, ili bi s kamena skliznuo njen rep. U svako doba, na svakom koraku iz koprive, iz kupusa, iz cveća, vrebalo me njeno zmijsko oko. To je na kraju postalo prava mora. A da se te more oslobodim, postoje samo jedan način. Skupivši svu hrabrost jednoga dana, kada se izmirila iz podzemnog sveta ta zmija sa repom u rupi sunčala, letvom se mi pritisnuo vrat. I dok je telo kao pasta iz tube nadolazilo iz rupe, batinom sam je tukao po glavi, sve dok je se nije smirio rep. Na kraju, uplašen i od mrtve zmije i od onog što sam uradio, bacio sam je u trnje, branama. Kako vreme prolazi, sve se češće pitam zašto sam ja tu zmiju ubio. Je li me ona vrebala da bi me ujela, ili me je motrila u strahu od onog što bih mogao da je učinim, od onog što sam je učinio, tukući je po očima, po zubima, tukući je onom batinom, sve dok od očiju, od zuba, od jezika, sve dok od glave nije ostalo ništa. Kako vreme prolazi, sve se češće pitam, je li moguće da je ta zmija u meni videla ono što sam ja video u njoj? I sve češće mi se dešava da pretrnem, osjetivši kako sebe gledam njenim zmijskim očima i kako pred onim što vidim osjećam zmijski strah. Tada je pevao dan u granama topola, setim se tebe i odmah grešna mi misao. Jutrom reka, a ti ludo gola. Pa mišljah da je reka muško, ja bih od bola vrisko. I ja sam mogo ribe klati. Nisam verovao grmu, niti ženskoj jovi. Ti si se mogla i mladom klenu dati. Iz tvog su čela nicali beli rogovi. Tada je pevao dan u granama topola. Da bi te videla, trska je porasla za 2 kolenca. Dolazile su zveri oba pola. Iz tvojih grudi htela su poteći 2 bela studenca i ja sam samo mogao da padnem na kolena. Bio sam snažni junac, a ti mlada mati. I gledao sam tvoja 2 oka zamagljena, zbog kojih ključa krv i snaga ludo pati. Tada je pevao dan u granama topola. Tvoja sam bedra zvao sapima i gračice. Osjećao sam iz mog čela rastu 2 roga vola. Kako da stigne mnoge takve trkačice? Bio je ludi galop od jutra pa do noći. Povaljali smo trave, izranili žita i gledali smo se na svetlu našoj bledoći. Ja
zdepast, debelog vrata, ti bela, tankovita. I presta da peva dan u granama topola. Čudno, rasle su šume sa korenjem gore, u vuka oči pune vučijeg bola, u vodi ribe vode tajne razgovore i bila su dva neba, jedno je u reci i svaka je grana imala toplinu ruke. Plovili su neki čudni crni meseci s usnama da ljube, s rukama za kurjake. I presta da peva dan u granama topola, bi veče, ti si ležala na paprati, a ja sam bio mladić, bez ona dva roga vola. Pa videh, ti bi se mogla i mladom kurjaku dati, da sam ti bičje reči riknuo ti bi znala i nikad bliže nožu ne bi moja ruka. Pobegoh, sa mnom su i debla posrtala, pratila su me dva grozna oka, tvoja ili tvog vuka. Nikada nisam posumnjao u to da je mučno biti Bog. Jer makoliko bio obožavan i slavljen oče našima, makoliko hvaljen da si jedini prijatelj i sklonište od oluje na pomolu, mislim da je nepregledna tvoja osama, sveznajući. Zato bih te rado video neuljuđenog i neobrijanog na kakvoj fudbalskoj utakmici, ili zavaljenog na letnjoj terasi sa hladnim pivom na dohvat, a potom kako mokriš u smrdljivom staničnom nužniku, ili prkosiš moćnicima na vlasti i njihovim podrepašima. Zašto bar jednom ne budeš neposlušno dete koje će učutkati šibom? A što ne siđeš među ljudsko stado da osjetiš kako život boli, da vidiš kako je to biti bačen na kolena, da budeš ophrvan tugom kada ti dete ima vrućicu da zaplačeš, kada ti umre otac. Voleo bih da vidim tvoje oči pogođene ljubavnom zaslepljenošću i da danas kada više niko nije siguran da živi u tvom vrtu, pogledaš na mene kao da si ljudsko biće. Ti, manji od sebe, a veći od ničeg. Sasigurno si bio pijan kada si stvarao ovakav svet. Kako bi bilo da ti budeš dete ljudsko, kao što smo mi deca Božija? Da mi od tebe, a ne ti od nas, otklanjamo želje nerazumne. Da se mi ljudi kajemo što smo tebe stvorili i da na tvoju glavu pošaljemo potop. Iako dobro znamo da više neće biti potopa, da nam ispripoveda jednu dugu priču. Ili, recimo, kako bi bilo da mi budemo sabrani iznutra, a ti uskomešan, poremećen i zamršen. Da ti prvo poslušaš nas, a potom sebe. Da makar jedan trenutak živiš po nama, kao što se mi trudimo da bivamo po tebi. Da se ti držiš naših zapovesti, a ne mi tvojih. Da se ti temeljiš u nama i da se iz sopstvene volje uspneš do volje čovečije. Ti, oče, što pereš ruke u oblacima i krepiš nas nadom da će duše naše zasijati. Imaš li i ti nekog kome ćeš se ispovediti? Da li je sve izvan tebe nezakonito? Zar ti nije više dozlogrdilo da budeš gore, tako sveznajući i nadmoćan nad svima nama, mudar i nedostupan u hladnoj praznini? I hoćeš li deci koju si oslepeo za ovaj svet vratiti vid na onom svetu? Jer oni su sad nevini prah, ništa, a opet ona ti mašu iz svog svetilišta. Jacques Prévert, Rat govori Seka Sablić.
Iskrčite, kreteni, iskrčite. Svo mlado drveće starom sekirom isecite ga. Iskrčite, kreteni, iskrčite ga. A staro drveće sa starim korenjem, sa veštačkim zubalom sačuvajte ga. I okačite natpis: drveće dobra i zla, drveće pobede, drveće slobode. I pusta šuma bazdiće po starom i crknutom drveću, i ptice će pobeći iz nje, a vi ćete onda ostati tu da pevate. Ostaćete tu, kreteni, da pevate i da defilujete. Pan Selinos pun mesec. Ja poznajem nadmenost onih koji misle da su obdareni, jer jedino najveći narodni vođi, umetnici, proroci mogu da kinje čoveka, da ga korumpiraju, kušaju, a da izgleda kao da mu je do njega najviše na svetu stalo. No njihova je sudbina bila pomešana od neutažive žudnje i uzaludnog truda, jer beše im dopušteno da stiču, ali ne i da steknu. Da ka zlatnom runu uporno plove, ali da mu se retko kad primaknu. Požari, čume, zemljotresi, od toga se moglo pobeći, ali ne od sebe. Ne od umetnosti. Od umetnosti nema bekstva. Kako je dogovoreno, tako će i biti. A dotle treba usrdno moliti Svevišnjeg da iz ljubomore ne skameni umetnikove ruke. Polako, Mastur Simeone. Oprezno, Mastur Simeone. Voleo sam vas. Moja ljubav stara još uvek možda spi u srcu mom. Ali zašto ona nemir da vam stvara? Ja nisam rad žalostiti vas njom. Voleo sam vas nemo, beznadežno, pun strepnje i pun ljubavne boli. Voleo sam vas iskreno i nežno. Nek Bog da da tako drugi vas voli. Sjećam se samo da je bila nevina i tanka. I da je kosa bila topla, kao crna svila u nedrima golim. I da je u nama preuranka zamirisao bagrem beo. Slučajno se setih nevesao, jer volim da sklopim oči i ćutim. Kad bagrem dogodine zamiriše, ko zna gde ću biti. U tišini slutim da još se imena ne mogu setiti. Nikad više. Pesmom Emila Verharena Radost čestitam rođendan Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Ah, ti uzleti od žara, duboki, moćni i nežni. Čoveče, ako si njih osetio, ne tuži se ni u lošim vremenima. Kakva god te nesreća izabrala za žrtvu, seti se da si jednoga dana osetio slatku i strahovitu radost i da je tvoja duša, opčinivši tvoje oči, prenela tvoje biće u samo bilo stvari i da te je u tom uzvišenom času učinila ravnim bogovima. Sve to ne zavisi od mene. Setim se kako beše lep nad vodama dubokim nekim, kao mesec beo sa lukom tankim i mekim, jedan most. I vidiš, to uteši me. Ne zavisi od mene. Dosta je da toga dana zemlja oko mene zamiriše preorana ili da oblaci prolete malo niže, pa da me to potrese. Ne od mene.
Dosta će biti ako jedne zime iz vrta jednog zavejanog istrči neko ozeblo, tuđe dete i zagrli me. Za one dane koji možda slede, kad namrštiš sve radi mojih mana, kad tvoja ljubav zadnji račun svede razlikom našom na to izazvana, za dan kad neznan proći ćeš kraj mene i jedva me tim suncem obasjati, tim tvojim okom. Kad ljubav što vene pronađe razlog i hladno me shvati, za taj dan ću se znanjem opkopati, da nedostojna ja sam i po strani dignutom rukom zakleću se znati razlozi tvoji da su opravdani. S pravom ćeš jadno mene da ogoliš, jer ne znam razlog zašto da me voliš. Svoju snagu izmjerit ćete po tome koliko ste u stanju da izdržite samoću. Velike ribe plivaju usamljene, sitne i zbunjene sabijaju se u jato. Orao nema potrebe da se upozna s nekim drugim orlom. Mravi su izmislili narode. Seme najvećeg drveća bira čistine, sa puno sunca, uragana i vazduha. Seme paprati zavlači se u prašume. Svoju snagu prepoznaćeš po tome koliko si u stanju da prebrodiš trenutak. Jer trenutak je teži, duži i strašniji od vremena i od večnosti. Da, to je Miroslav Antić. Srećno. Kako možete sumnjati u tvorca kada pogledate sve njegove tvorevine? Pa ko je stvorio sve ovo? Ko je svetlima obasio svod nebeski? Ko je stvorio šumu? Vašu šumu? Ko je učinio da na svetluca kada sneg nedeljom padne kao piljevina? Ko govoriš dralovima tamo gore da će uskoro morati na jug? Ko? U redu je da ne znate, ali zašto sumnjate? Ljevine, vi se sada spremate da stupite u brak. Bog će vas može biti nagraditi potomstvom. Ako volite svoje čedo, vi mu nećete poželeti samo zdravlje i bogatstvo. Poželet ćete njegovo prosvjetljenje, svetlošću istine. Nije li tako, Ljevine? Pa šta ćete reći kad vas nevino dete bude pitalo: tatice, ko je stvorio sve ovo? Ko je stvorio mesec, zvezde, ovce? Zašto slon ima surlu? Šta ćete mu reći? Ne znam, postoji čitav niz teorija. Što se mene tiče, ja sam i dalje u sumnji. Ljevine, vi se spremate da stupite u period života kada treba odabrati put i njega se držati. Shvatate li to? Godine su čoveku potrebne da shvati ko je zapravo. A onda sledi najteže od svega. Treba to sebi priznati. I živeti u skladu sa tim. Ponekad spoznaja dođe i prekasno, a onda nam ostaju snovi. Ili ljubav. Ljubav prema nekome koji je tu kad smo sami sebe odavno zaboravili, sami sebe napustili nekom. Poput Boga. Većina se Boga sjeti kada bude prekasno. Misle da ga zanimaju samo skrhani i propali. Ja ne mislim da je tako. Dozvolite mi, draga braćo i sestre, sugrađani,
i svi zemljaci, da vam iz karantina čestitam veliki prolećni praznik. Sve će otići i sve će proći. Otići će sve brige i panika. Opet će putevi postati ravni i vrtovi će opet biti puni cveća. Pozovimo u pomoć razum. Pobedimo bolest silom znanja i dane teškog ispita preživimo kao jedna porodica. Postaćemo čišći i mudriji, ne podlegli mraku i strahu. Uzdignimo se duhom i postaćemo bliži i bolji jedni prema drugima. I neka se za prazničnim stolom svi opet radujemo životu. I neka i na ovaj dan Svevišnji pošalje komad sreće u svaki dom. Veliki ruski pesnik Aleksandar Sergejević Puškin, nalazeći se u karantinu zbog kolere 1127. godine, napisao je ovu pesmu, a zove se Radujmo se životu. Ostanite kod kuće. Iz dana u dan on dolazi i odlazi. Idem da mu dam jedan cvet iz kose moje. Ako me pita ko te je poslao, reći ću mu, preklinjem te, ne pitaj me za ime moje. Jer ti samo dolaziš i odlaziš. Eno, gde sedi pod drvetom u prašini. Napravila sam mu tamo sedište od cvijeća i lišća. Oči su mu tužne, unose tugu u srce moje. Ne kaže šta misli, samo dolazi i odlazi. Miroslav Antić, Zagonetka. Pogodi kako se raste, kako se lako stigne do krova, do laste, oblaka puno kiše, do neke zvezde daleke. I više, i još više u čudne visine neke. Pogodi da li kroz kragnu, kroz nogavice, rukave, dok neka snaga u tebi i neka lepota u tebi pravo do sunca vodi. Zažmuri pa pogodi. A možda i nije važno da se unapred setiš. Možda se najlepše raste kad ništa ne primetiš. Možda se najlepše biva veći, još veći, najveći, ćuteći. Sasvim ćuteći, kroz neki tihi nemir što se u tebi stvori, pa gori, beskrajno gori i nikada izgori. I niko ne zna šta je, a on traje i traje. Penzija, Milena Marković. Je li ima negde neko mesto gde ja mogu da sednem na miru i popijem pivo? I pogledam reku i popričam sa ljudima i onda da krenemo da vičemo, a nikog da ne diramo. I onda da dođu neke devojčice da potpale, ali sve da bude fino, nikog da ne diramo. I onda da dođu neki dečaci da se šira u ramenima, niko da nas ne dira, i da bude dobra muzika, dugačka ko pivo i laka ko motocikl. I niko da ne ode posvađan. Je li ima negde neko mesto da bude kao pre? Je li ima neko da mu ramena nisu tuknula? Je li ima neko ko može da popije bez da plače ili još gore da zaspi? Gde su svi? Ja čekam. Zdravo.
Ovo što sad vidite zove se Irfan Mensur. Pa srećan nam dan pozorišta. Poklonit ću vam nekoliko stihova jedne poznate pesme. Ne, nemoj mi prići. To je što se pesme tiče. Znate, ja znam da je neprijatno muškarce pitati koliko imaju godina, sem ako se ne zoveš Vlasta Velisavljević, ali evo, ja ću vam priznati, ja guram 69. i nigde ne izlazim, pa neću doći na proslavu Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Ovo je proslava. E sad, poklonit ću vam jedan tekst, a taj tekst glasi ovako: pozorište je jedna velika svečana dvorana, a na kraju nje pozornica. I uveče kad se u gradu sve zatvori i smiri, vi dolazite u pozorište. Sedite tako jedno pored drugog i smejete se i plačete, a ja ulazim u vašu dušu kao u nečiju praznu kuću. To što vidite na sceni liči vam na snove koje sanjate, pa valjda zato i dolazite u pozorište. Pozorište je jedna velika svečana dvorana, na kraju nje je pozornica, a na njoj glumac. Ali ne samo glumac. Ne vidite vi mnoge ljude. Ne vidite Tamaru, ne vidite Gorčina, Krečka, ne vidite Aciku, Nevenu, Rušku, Jelene, ne vidite Mileta i njegove, Rebu i njegove, Bosketa i njegove, ne vidite Micu i Snežanu, ne vidite Jocu i Snežanu, ne vidite Saleta i Zorana, oni najlepše na svetu prodaju karte, ne vidite Saleta iz bifea, ne vidite mnoge ljude, one koje nisam pomenuo. Jao, važno, ne vidite recimo Danu i Vladicu, oni rade u računovodstvu, to je jedan bitan element pozorišta. Ljudi, srećan nam dan našeg lepog pozorišta. Ako si pesnik, pevaj, ako si sanjar, snevaj, ako si radnik, radi, ako si ratar, sadi. Kakav predivan svet. Ako si vojnik, brani, ako si pekar, hrani, ako si sveštenik, moli, ako si ljubavnik, voli. Kakav predivan svet. Ako si vojnik, brani, ako si pekar, hrani, ako si sveštenik, moli, ako si ljubavnik, voli, ako si maštar, maštaj, ako si dobar, praštaj, ako si brodar, brodi, ako si čovek, rodi bolje od sebe. I see trees are green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what
wonderful world. Govorit ću vam jednu pesmu koju mnogo volim. Tu pesmu je napisao naš divni pesnik Vitomir Vito Nikolić i posvetio je svom drugu Banju Šaranoviću, učitelju iz Nikšića. Ove jeseni ni tebe, ni mene. Ti u grobu, ja u garsonjeri. Stižu mi nekakvi računi, nekakve opomene, a nijotkud ni riječi da me razuvjeri kako nijesi bio u pravu kad si posegnuo za nožem ko Serjože. Ove jeseni i ja sanjam travu. Neku dobru travu s one strane noža. Ove jeseni ni jednog, ni drugog, ni toliko nama dragih, brate. Neko svojim putem, neko svojom tugom. Svi smo i otišli u vražiju mater. Ove jeseni ni mene, ni tebe. Ti u grobu, ja u garsonjeri. Naša breza negdje sama zebe. Ona što si htio da je vjeriš. Srećan nam dan pozorišta, našeg jugoslovenskog dramskog pozorišta. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Pesmu jednu u snu što sam svu noć slušao. Da je čujem, uzalud sam danas kušao, kao da je pesma bila sreća moja sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenja moć i da zemlji treba sunca, jutra i zore, da u danu gube zvezde bele odore, bledi mesec da se kreće u umrlu noć. U snu svome nisam znao za buđenja moć. Ja sad jedva mogu znati da ima dok san i u njemu oči neke, nebo nečije, neko lice, ne znam kakvo, možda dečije. Staru pesmu, stare zvezde, neki stari dan. Ja sad jedva mogu znati da ima dok san. Ne sećam se ničeg više, ni očiju tih, kao da je san mi ceo bio od pene, ili te oči da su moja duša van mene, ni arije, ni sveg drugog što ja noćas snih, ne sećam se ničeg više, ni očiju tih. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Ja sad slutim za te oči da su baš one što me čudno po životu vode i gone. U snu dođu da me vide šta li radim sam. Ali slutim, a slutiti još jedino znam, da me vide dođu oči i ja vidim tad i te oči i tu ljubav i taj put sreće. Njene oči, njeno lice, njeno proleće u snu vidim, ali ne znam što ne vidim sad. Da me vide dođu oči i ja vidim tad
njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet i njen pogled što me gleda kao iz cveća, što me gleda, što mi kaže da me osjeća, što mi brižno pruža odmor i nežnost i svet. Njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas, ne znam mesto na kom živi ili počiva. Ne znam zašto nju i san mi java pokriva. Možda spava i grob tužno neguje joj stas. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Možda spava sa očima izvan svakog zla, izvan stvari i iluzija, izvan života i s njom spava neviđena njena lepota. Možda živi i doći će posle ovog sna. Možda spava sa očima izvan svakog zla. Glumac vlada u prolaznom. Od svih slava njegova je najkratkotrajnija. Glumac ima 3 sata da bude Jago ili Alcest, Fedra ili Gloster. U tom kratkom vremenu on ih oživljava i usmrćuje na 50 kvadratnih metara dasaka. Kad siđe sa pozornice, Sigmund više nije ništa. 2 sata kasnije vidimo ga na večeri u gradu. Možda je tada, baš tada, život, samo san. Posle Sigmunda dolazi neko drugi. Junaka koji pati u izvesnom trenutku zamenjuje čovek koji urla za osvetom. Prelazeći na taj način vekove i duhove, igrajući čoveka kakav bi morao da bude i kakav jeste, glumac se pridružuje apsurdnom biću, putniku. Kao i ovaj, on nešto iscrpljuje i nastavlja, ne zaustavljajući se. Glumac je putnik u vremenu, a najbolji su putnici oni koji progone duše. Albert Camus, Mit o Sizifu. Poslednjih 10 godina života želeo sam da provedem pored mora, a evo me ovde. Tako je bilo i u mladosti. Kad mi se probudila svest o tome s kakvom sudbinom moram da se borim na ovoj zemlji, pothranjivao sam ovu misao, otići. Hteo sam da živim u Engleskoj ili Nemačkoj. To beše još ono doba kad je u meni gorela želja za slavom. Beše to slabost, danas već znam. Ništa nisam postigao. Evo me u ovom narodu, u ovoj zemlji. Svaka mi je namera bezuspešna, svaka reč uzaludna beše. Svi planovi su mi se razbili. Propao sam, neprimetno, suvišno i nepoznato. Ne gledam more na čijim obalama sam želeo da umrem. Ne osjećam miris smokvi i obalskih borova koje maestral donosi iz zaliva i ne čujem romor talasa na hridinama. I ovde poraz. Moj demon me ne pušta i nemam nikakve utehe. Pitaš me kako usklađujem divljinu svog razmišljanja s pitomošću moga života. Pitaš me zapravo zašto strasno zaljubljeni muškarac ne polomi svoju dragu. Što je strasniji, sve je nežniji, što je snažniji, sve je blaži. Smem da budem krotak, jer je moja vatra tako neizmerna da mi ništa drugo nije dostojno do sama krotkost. Čini mi se kad bih ja došao na vlast, vladavina bi se moja 1000 godina pominjala uz cvokotanje zuba. Nema tog istočnjačkog despota, rimskog cara, kneza Inka koji bi neljudskije postupao sa svojim narodom. A ono što bi najužasnije bilo u ovoj vladavini jeste što u meni nema nikakve svireposti. Ne bih uživao u patnjama drugih, samo ne bih hajao za njih.
kao što ne hajem ni za sebe. Zašto ne vladam? Veruj mi da to ne zavisi od mene. Gde je narod koji bi izdržao moju vladavinu? Žale se da narod nema svojih kraljeva, ali imaju li kraljevi svoje narode? Ovi danas ovde uzajamno zaslužuju jedni druge, ovi narodi i ovi vladari. Kralj je onaj koji od svakoga načini kralja. Današnji vladari od svakog načina slugu. Ja sam Bojan Dimitrijević, a ovo je bio insert iz pisama Bele Hanlaša. Nalazi se u knjizi Hiperijanski eseji. Moje te oči ne vole i gone, vide u tebi do 1000 mana. Al srce voli što preziru one, te luduje za tobom svakog dana. Za moje uši tvoj glas ne prijanja, a ni moj ukus ni miris ne žele, niti sva moja nežna osjećanja da čuvnu gozbu sa tobom podele. Ali ni moj, ni mojih 5 čula ne mogu ludo srce da odvrate od službe tebi. Te sam rob i nula i vazal koji u srcu tvom pate. A sudbina je valjda htjela tako da mi ti budeš i moj greh i pako. Što je čovjeka mora biti čovjek, tvarca jedna, te je zemlja vara, a za njega vidiš nije zemlja. Smiješna su svojstva naše zemlje, punana je ludijeh, premijenih. Priroda se svakolika pita sunčanijim čistijim mlijekom, u plamen se i ono pretvara. Da nas žeže, što jučer gnjivljaše. Kolijevke kakve bi trebale na imadu sve naše rijeke. Vidimo li mi ova strašila gdje pustoše nemilosrdno zemlju? Vreme zemlja, a sudbina ljudska. 2 obraza najviše ludosti, bez poretka najdublja nauka. Sna ljudskoga djeca, al očevi. Je li ovo pričina uprava kojoj tajnu postići ne možemo? Jer istina, evo ovako, ali nas oči sopstvene varaju. Ište svijet neko djejstvije. Dužnost rađa neko popečenje. Obrana je životom skopčana. Sve priroda sabdjeva oružjem protiv neke neobuzne sile, protiv nužde, protiv nedovoljstva. Oštro osje obranjuje klasje, trnje ružu brani očupati, zubovah je tušte izoštrila, a rogovah tušte zašiljela, kore krila i brzine nogah i cijeli ovi besporeci po poretku nekome sljeduju. Nad svom ovom grdnom mješavinom opet umna sila toržestvuje. Ne pušta se da je zlo pobjedi. Iskru gasi, a zmiju u glavu. Muž je branič žene i djeteta, narod branič crkve i plemena. Čest je slava, svetinja narodna, pas svakoj svoje breme nosi, nove nužde rađu nove sile, djejstvija naprežu duhove, stjesnenija slamaju gromove, udar nađe iskru u kamenu, bez njega bi u kan očajala. Stradanje je krsta dobrodjetelj.
prekaljena iskušenjem duša, rani tijelo ognjem elektrizma, a nadežda veže dušu s nebom kako luča suncem kapljicu. Na pusto Dunavo, odbačen ko gaće, ribar riđe brade zadoji me pivom. Taj svet što se rađa, jednog dana znaće rane koje otkrih na tom starcu živom. Riba avanturu završi na žaru, ko čovek slavan po svojoj gladi. Bela ruska lađa uz tugu prastaru tegli iz mađarske benzinske buradi. Miriše starac na konja, na cvet, kutlačom pomaže vatri da čorbu skuva. Tu se skrasio da okonča let. O starče, neka te šakal iz Kenije čuva. A Bog nek ti kupuje cigare i brašno, i sapun i tamjan, i mrtvački veš. Genijalni starče, biće proričem strašno, kad Isus s neba siđe, da uzme tvoj leš. Neka ti sunce besplatno pere i kuva, slavuj nek ti peva umjesto gramofona. Vetar sa severa kroz oči nam duva, kroz lobanje ko kroz vagon iz Londona. Koristi nesreću ko čaj, ko energiju, prohujali život ko ribarsku mrežu, tugu kao duvan, voće i rakiju, smrt iskoristi kao ravnotežu. Ćao Jugosloveni, hoću da vam čestitam Dan pozorišta pesmom koju sam sam napisao pre nekog vremena. To je moja prva pesma i zove se Probisvet. I ide nekako ovako. Šta bi svet bez probisveta? Trotinet bez deteta, bez pogotka meta, bez ahila peta. Sunčan dan bez suncokreta, dah bez klarineta, bez identiteta. To je svet bez probisveta. Sve najbolje. Jutro na Vojvodinom dvoru, u Vojvodinom kabinetu sede predstavnici Veće Osmorice, razgovaraju. Dobro jutro, gospodo. Imamo novosti. Vojvoda Aleksandar Dimidiči mrtav. Vojvoda Aleksandar Dimidiči mrtav i mi što pre moramo da izglasamo novog Vojvoda i ukoliko to ne budemo uradili do večeras, najkasnije do sutra ujutru, narod će nas pobiti. Narod je prosto kao voda koja samo što nije provrela, evo, narod je počeo da se skuplja ispred dvora, tako da vas molim da što pre pređemo na glasanje. Predlog Veće Osmorice za novog Vojvodu je da izaberemo kardinala. Kardinala, šalite vi se nama? Kardinala? Pa ne, stvarno, zašto ne biste izabrali kardinala, vi kojemu zanemarujući sve zakone dopuštate da bude jedini vođa celog ovog slučaja? Dobro, gospod, ajde polako, je u redu, nećemo kardinala, ajde da za novog Vojvodu izaberemo njegovog vanbračnog sina. Pa bravo, sram vas bilo, bravo, dete od 5 godina. Koliko ima? Ima 5 godina. Dete od 5 godina, sram vas bilo, ali vi ne vidite ko se krije iz ovog glupog predloga, vi ne vidite ko to njemu uliva u glavu. Kardinal, zato što bi kardinal bio regent, a dete bi samo jelo kolače. Dobro, gospodo, molim vas da pređemo na glasanje. I eto tako. Svaki dan pomalo. Meni moje pozorište nedostaje. Jedva čekam da se vratim. Živeo nam JDP. Živeo život. Vidimo se uskoro. Vi mislite bunca malarija? To je bilo u Odesi. Doću u 4, rekla je Marija. 8, 9, 10. Mene više niko prepoznati ne može. Ja sam zgrčena gomila žila. Šta takva gomila poželiti može? A mnogo hoće takva gomila. I, kao spanja glava sužnja, 12. ura je pala. Prokleta da si. Ušla si osorna kao gužvajući rukavice kao luda i rekla: da, znate, ja ću da se udam. Pa šta?
Udajte se. Ništa nije bilo. Izdržat ću. Pogledajte, ja sam spokojan kao bilo pokojnika. Sećate se, govorili ste Jack London, ljubav, novac, strasti. Ja videh samo jedno. Vi ste Gioconda koju treba ukrasti. I ukrali su je. Pa šta? Ponekad i u izgoreloj kući skitnice nađu dom. Izazivate. Manjeno prosjak kopejaka, vi imate smaragda bezumlja. Setite se, pala je Pompeja od razdraženog Vezuva. Halo, ko je? Mama. Vašeg sina nešto divno boli. Zapaljeno mu je srce i vene. Recite sestrama, ljudi i olji, on nema kud da se dene. Svaka reč, čak i šala štura koju izbiju njegove usne goruće izleće kao gola kurva iz zapaljene javne kuće. Mama, da pevam više ne mogu. Gori srca mog kapela. Bila je ovo pesma Vladimira Majakovskog, Oblak u pantalonama. Nadam se da se ponovo vidimo uskoro u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Danas nam je divan dan. Danas je rođendan našem pozorištu. Sad ne mogu baš da kažem da je srećan, jer nije u pozorištu. A nama samo nemojte oduzeti mogućnost da igramo, jer smo tada najsrećniji kada smo na sceni. Svi mi koji stvaramo pozorište smo, dakle, odneli jedan deo predstava sa sobom i svako je odneo po deo pozorišta sa sobom. I pozorište je sada nekako pocepano, ali se nadam da će vrlo, vrlo brzo biti zajedno kada svako svoj deo ponovo vrati na naše najlepše mesto. I to će biti vrlo uzbudljiv trenutak kada se ponovo nađemo, vi u ušuškanosti gledališta, a mi ispred reflektora. Do tada čuvajte se, bit će to uzbudljiv trenutak, vrlo ćemo se radovati, a ja sam se u duhu ovog vremena i ovih dana setio jedne divne predstave Dostojevskog, Zapisi iz podzemlja, koje smo igrali na sceni Stupica, koja trenutno ne postoji, njoj se nadamo da će ubrzo postojati. I setio sam se jednog dela iz te predstave, jer ovo vreme je nekako podsjetilo baš na to. Ide otprilike ovako. Život čovekov ispunjen je kapricima, jalovim fantazijama, izmišljenim avanturama, besmislenim ispadima, čudnovatim srljanjima, zaletanjima, zaludnim izletima, jednom rečju bespotrebnim kretanjem. A sve iz dosade. Sve iz jednog jedinog razloga. Sve zato što čovek nije u stanju da sedi kod kuće skrštenih ruku. Porazno. Čuvajte se i ubrzo se vidimo. Zahvalniji i bolji. Ja sam Miodrag Dragičević, glumac, i govorit ću vam prozu Vitomira Nikolića, Moji vršnjaci. O nama je malo rečeno, jer smo bili mali, a skoro mi se čini da je tako i bolje. O nama koji smo pohađali Drugi svetski rat umesto osnovne škole. O nama koji smo morali shvatiti u jednom dobu, kad se teško išta shvata, kako nam niko ne može vratiti ni mrtvu majku, ni oca, ni brata. O nama je malo rečeno, drugovi vršnjaci. I niko nam ništa ne stavi na grudi, zato što smo smeli da budemo dečaci kad mnogi nisu smeli biti ljudi. O nama je malo rečeno, moji mili, pa zato danas mnoge naš falset vređa. Jer niko ne zna kako smo učili mitraljesku paljbu
umesto solfeđa. Imao je džepni slanik i sat koji se navija pištaljskom cevi. Priča se da je kada pođe neko ljubavnici prolazio gradom u fijakeru s dizginim o vratu i sa violinom u rukama. A konji su slušali gudalo kao biči po svirci i znali gde treba da skrenu. Kod svake krčme bi konji stali, a gostioničari bi mu donosili pivo u fijaker. On bi u krilu prvo spustio srebrnik, a tek kad zvecne u dno, popio bi pivu samo kragno i vraćao krilu s novcem u dnu. To je taj ujak po kome sam dobio ime i na koga kažu ličim. Mogu sam baš da ličim i na nekog boljeg, ali kažu da te stvari, ko će na koga da liči u porodicama, skače kao konji u šahu. Zato i mrzim šah. Jer u šahu sreća ne igra nikakvu ulogu. Mrzim ljudski faktor. Kasno je da menja baš sve, ali da promeni bar datum rođenja. Ne da bi bio administrativno mlađi, već da promenim znak u horoskopu. Rođen sam u znaku lava i svi horoskopi kažu da mi lavovi uvek pobeđujemo. A ja uvek gubim. Kada promenim znak, bar ću sa nečim da budem usklađen. Srećni biste bili kad biste ga znali. Vaš bi zanos za njim bivao sve veći. To je čovek. Čovek, prosto reći. Komu reči sluša, taj se miru preda. Na ceo svet kao na đubrište gleda. Ja postajem drugi kada njega slušam. On me uči da se svih tih veza gnušam. Trudim se da dušu svaka slabost mine i da mi brat, žena ili dete premine za sve to me briga, evo ovoliko. Svakog dana smerno pred crkvom je čekao. Pa bi tu spram mene na koleno kleko, sav svet bi ga gledao i zadivljen stao pred divnom molitvom što je nebu slao. Da se Bogu vine trudio se živo, svaki čas bi zemlju pobožno celivo, a kad ja izlazim, on me bržim hodom sačeka kod vrata, nudi svetom vodom. A njegov momak, isto ko on, nije krio ni šta on ispašta, niti šta je bio, i ja ga darivah, ali jedan deo on je uvek krišom vratiti mi hteo. To je odveć mnogo susta mu se ote, ja nisam dostojan tolike dobrote i kad ja ne primim, onda deo celi, on na moje oči sirotinje deli. Najzad je kod mene putem Božje volje i od toga dana sve je pošlo bolje. On sve preduzima, čak za ljubav meni posvećuje krajnju pažnju moje ženi. Kaže da je milo pogledati voli i to više njega nego mene boli. Ne suviše je jaka ta revnost i žica, ni najmanji greh nije mu sitnica. Ni za što se skoro može da naljuti samoga sebe, nimalo ne štedi što je pri molitvi morao da skine jednu buvu koju ubi s previše ljutine. Srećan ti rođendan, Jugoslovensko. Ako možeš da vidiš uništeno delo svoga života i bez reči da ga ponovo gradiš, ili bez uzdaha i protesta podneseš gubitak onoga što si dugo sticao, ako možeš da budeš jak, a da ipak ostaneš nežan, ako možeš da budeš dobar, ako možeš da budeš pametan, a da nisi čistunac ni sitničar, ako možeš da sačuvaš hrabrost i glavu kada je svi ostali izgube, ako možeš da zadobiješ pobedu posle poraza i te dve varke podjednako primiš, bićeš čovek, sine moj.